22 utakmice i 20 pobjeda odbojkašice Jedinstva dovele su do play-offa Superlige Srbije. U okviru četvrtfinala savladale su ekipu Srema maksimalnim rezultatom i tako sebi obezbedile mesto u polufinalu kada će dočekati tim Crvene zvezde iz Beograda. Nedostaju nam i željni smo nekih onako bitnijih mečeva i težih. Imali smo eto period kada smo igrali na 3 dana, prošao je taj težak period, pa smo imali i period kada smo smogli snage. Tako da se nadam i verujem u moju ekipu da sutra ulazimo maksimalno. Kada je u pitanju dosadašnji učinak u Superligi, ovi rivali su u egalu. U prvom susretu Jedinstvo je savladalo Crveno-Bele sa 3-1, dok je u narednom okršaju beogradska ekipa nešto teže pobedila Staropazovčanke. No ipak Jedinstvo do sada u njihovoj sali niko nije uspeo da nadigra. U ovoj sali niko se nije naigrao, niko od naših protivnika. Sve smo utakmice ubedljive sezone. I još jednom ponavljam, nadam se i verujem u svoj tim, za mene su one najbolje na svetu, da ćemo sutra iz ove sale mi da izađemo kao pobednici. Neće sigurno biti lako, oni su ozbiljna ekipa, iskusna ekipa, ali uz našu publiku 7. igrač, koji su uvek bili ovde i sutra verujem da će da ispune ovu salu do posljednjeg mesta, da nas bodre sve vreme, potrebni su nam. Mislim da ćemo uspeti, pa da odemo sa prednosti u prvoj utakmici u Beograd. Meč Jedinstvo Crvena zvezda zakazan je za četvrtak 6. april od 19 časova, a iz uprave kluba pozivaju ljubitelje dobre odbojke da dođu u halu Jedinstvo i podrže blistave Staropazovčanke u pohodu na finale Superlige Srbije.